Evo me, di si ti? Hoću tu po samo veliki problem danas, ne mogu ti objasniti ko. Stvarno, što je bilo? Došao mi je drugar jedan tu, počeo se žaliti, traži curu preko interneta. Koji se razred je? 18 godina, momak ko jabuka. Evo vidiš kako izgleda lijepo. Eš, sve. Kako je to lijepo što je zgodan. Ha? Šta radite? Ništa, on ima 10 svojih kamiona, 5 bagera, firmu ima ovaj momak. Traži djevojku. Pa ko tebe došao traži? Kaže, pali to, da bi... Eto, Mate je slobodna. Kaže da ima veće grudi, reko ti si. Da. A? Pitam se, što ti još na poslu? Evo, radimo. Koji je njegov što broj da se javi slobodni? Kristina, hvala ti, Kristina. Bresnica. Hvala Srdicu, hvala puno, hvala ti. Hvala. Eleze, Miki. Hvala. Ljudi idemo životom. Ljudi, topkajte mi malo, hvala ti puno, od Ljudi, je srca. li ovo moguće, Marija? Je li moguće da te prvi put u životu vodim? Hvala ti puno od Mrki. srca. Arnela. Zajme. Hvala ljudi svima. Lalko. Jesi Vetna. Hvala ti od srca, pardon. Hvala od srca. Ne znam kako ti zahvalim. Ja ne mogu... Evo opet me dobiva, ali dobro. Lijepo kako ti Kristina, treba. ljudi, je do majka, hvala ljudi svima. Hvala ti stvarno od srca. Ne znam kako ti zahvalim. Saru. Hvala ti stvarno od srca na svaku Ljudi, tapkamo životom, tražimo srodnu dušu Njegoša. Ljudi, tapkaj ti kod mene malo. Hvala ti stvarno od srca. Hvala. Mirko, Puno. Stefan, zajme, hvala ljudi svima. Jeste to silikoni u tebi, Mateja? Nisu silikoni, ne baš sam nas pokazivala Otkud ljudi. tolke koji upolke kante, više dole. Vidiš tu, ne vidi se, ali trije. Samire, kake krije? Trije. Vekinson, ne javi mi se privatno, Vekinson. Ti kažem strijeva ti te kakve krije. Mašala. Što vam to znači Fadila mašala? suži. Mrki. Mirha, ljudi, hvala svima, četu. Nisi ti moj dečko. Njegov što vidim baš je li toba, brate? Što je to s tebi? Zove me Jess Kroj. Se dovoljno se vidi, nema šanse. Pa što šta smije to? Pa Nisam. znaš koliko bi ljudi željelo ovako da neko vas smije? Znaš Dobro, koliko? bravo. Ljudi, zapratite me tu tko nije. Zapratite. Hvala ti puno Pa na to ruci. ima veze. Hvala. Ovo je raz. Evo da si loža, da si muža, da si krda. Zapratite me Što tu je rekao nije. za sve najbolje? Svi me zapratite. Hvala sam.
O, jesu silikoni, boga mi silikoni. Nisu silikoni, ne, hvala ti puno. Jesu i upolke dvije okačene, tu boga. Živa, vidi ti ovo, mati. Storu. Zaprašila sam te, hvala ti. Pogrenuš kameru da vidim, samo te ne vidi. Ne vidi se ti. Gledaj, mati. Ne vidi se ti, bako. Asa. Gledaj, njega, šta je? Gdje je bod? Gdje je kur? Dobro, dobro. Ema, teo, vidimo se. Hajde, čao, vidimo se. Čao, čujemo se. Čao, čao. Dobro, Savo. Ništa, evo sad uključila malo live. Slušaj, imam jednog momka. Iz Milića traži curu. Davdin, koji možda ga iznam? Njegoš Jović. Davdin ga? Kako, ne znam. A Davdin tamo, odi vamo Njegoš. Odi vamo, što si toliki. Odi vamo Njegoša, to onaj mali plavi, jel? Odi vamo, daj, jel ono? Znam odi vamo. Znaš li ga? Znam, bogam. Jel ono je tamo, Njegoša? Jes, gdje si Njegoše? Neće ovo, neće. Znaš li ga? Znam, boga mi, znam, Njegoš se druži se s mojim Lukom iz razreda. Kojim drugom, kojim drugom? Luka, Luka Marinković. Ja se družim s Lukom. Druži, druži. Mali je imao neku vezu tamo u Bratuncu, pa je to puklo sve. I zamolio me kao palta i TikTok da je tražimo curi gotovo. Evo mu Željka. Željka je. Imam ja montan. E, ovo je njihova firma, da znate da oni imaju firmu, da su dobro stojeći. Eto ti, Željka. Kakve ima veze? Žuti, dobro. O, ukop, iskopi, sve vrste sahrana, temelja radi, sve ljudi radi. Oće, kože, dobro. Kože, Željka, dobro je tu. Nisam rekao. A vidite, gdje oca zabio me tu sovine dođe. Znači, otac je kratko vijeka. Šta ćemo, ozbiljno će li ta drugarca za uganjivu? Oće, oće, samo nešto, šta ne? Ne čuješ se. Dalje, njegov te bo. Sluš, evo, ajde, koji? Ovaj, ovaj. Njegov te bo, kre sad ja te vidi, cure. Njegoše. E, jes vrijedan, mama. On nema kak glavi digni. Vrijedan, ali stidljiv. Njegoše. Stidljiv, a vrijedan, da mu sačuvat. Mašu nam, evo gledaj u tebi, kameru sam krenuo tamo. Što ima vezi? Eno Mašu, zajem, mati. Ja neće, vidi mi će Mašu. Maši ti, što je? Pa reće ljudi da si divlji. Pa Maši, curama je. Poljubac, pošalji, cura, što je ono zimljeno, te on izbali, da nasam gleda sam ubježi. Eto ti, kakav on. Ko kaj? Evo me, vide mater, je problem. Ko je? Šalju u drugoj poljubi. Alo ljudi, Njegoša je tu, moj poslovni partner. Znači, tražimo curicu do 20 godina, 18, ne bi to sad. A nema re Njegoš tida, nema ljeba od Njegoša. Trebatamo ga, budem s konopcima, ne budeš mu prići. Nema re, kad je stida. Njegoš, odmah, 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 pa oni vidite preko puta odmah. Njegov smrtne reći, pa malo sve drugo. Odi, brate. Čuješ? Nauči ga šta je sa ovom. Šta kaješ? Moraš ga šta naučiti, ne smije on smrtne repom. Vežite ga, taj... Da, tam bježi oko kamiona, gledaj, mati. Snežana, hvala Bojana. Žeki, ljudi, hvala svima. Dobra, ta druga. Ta mam za Njegoš. Šta me čudi? Rodi, volim.
Ajde, bre. Ajde, bolje nek budala ispasti. Dešava se. Tapkajte svi. Šta sam pošla? Ajde, bum. A? Ne znam. Gledaj, gledaj, komentara, ma daj, gledaj, gledaj, ma daj nam tatu od Njegoša, neka žena piše, ja je tatu, gledaj diva, brate, gledaj, brate, gledaj diva komentara, mate. Ma daj nam tatu od Njegoša. Ma ja, bapa. Ne, bilo strašno.